U svetu školskog sporta zvuk zvona ne označava kraj jedne školske godine. Sezonu državnih prvenstava zatvaraju male olimpijske igre, a graja najmlađih osnovaca je definitivni znak da letnji raspust može da počne. Paraćin se našao u odabranom društvu gradova koji su imali čast da ugoste male olimpijice, spretne atlete koji vladaju ovim šarenim poligonima. Oni su u sportski centar stigli iz cele Srbije, a kartu za Paraćin zaslužili su vrednim i napornim radom, takmičenjima i vežbanjem kako na času fizičkog vaspitanja, tako i na organizovanim školskim, opštinskim i okružnim prvenstvima. Kroz sve te treninge i nadmetanja naučili su važne lekcije. Iako su među njima najstariji trčaci, oni dobro znaju zašto je važno biti fizički aktivan i šta je sve potrebno da se uradi kako bi se postigao uspeh. Da bi osvojio zlatnu medalju, trebaš da se potrudiš, da učestvuješ i da imaš nadu u sebe. Treba da se potrudimo, da trčimo brzo i da ne pravimo greške. Treba da se trudimo i da verujemo u sebe. Da budeš brz i da veruješ u sebe. Pa treba verovati u sebe, da ima nadu u sebe i treba mnogo vežbati i raditi i tako ćemo postići najbolji uspeh, sve bolje i bolje ćemo. Treba biti uporan i treba da budeš brz mnogo za poligone. Ajde, deco, Srbijo, da radimo sklekove. Zato što mogu da se bave sportom, zato što bi imali više vremena i da bi se malo poigrali i razgibavili. Zato što je to zdravo za telo. Ja mislim da je bitno zato što treba svi da budemo aktivni, ako ne budemo aktivni, bit ćemo i lenji. To bi bilo bitno i zbog našeg zdravlja, da budemo malo razgibaniji i da ne sedimo stalno na stolici, nego i mi malo da potrčemo, da se razgibamo. Važno je da se deca bave sportom zato što trebaju aktivnije da budu, da se razvijaju njihova tela i da budu više aktivni. Meni je sport zabavan, jer ima puno raznih načina da se zabaviš i važan je za rekreaciju. Da bi bila zdrava i aktivna. Ja mislim da je važno zato što treba se razvijamo i tako. Pre nego što su mali olimpijci istrčali na parket, atmosferu za njih zagrejali su najbolji plesači plesne grupe iz programa Tvoj lajk za naš ples. Najviše lajkova osvojila je plesna tačka Indian Dance, koju su izvele učenice srednje škole Mladost iz Petrovca na Mlavi. One su zajedno sa predsednikom Saveza za školski sport Srbije, Željkom Tanaskovićem, pozdravile male olimpijice pred start takmičenja. Poruku i sliku koju šaljemo danas iz Paraćina je jako bitna. Osmeh se na licima dece, osjećanje sreće i zadovoljstva. I ova masovnost govori koliko je važan ovaj projekat Male olimpijske igre i mislim da je jako bitno što tu deca uče osnove sporta. I naravno, sport je glavna preventiva za neke negativne pojave u njihovom detinjstvu. Isto tako, kao što ste rekli, ove školske godine, kako mi to kažemo, koja se završava, smo imali jako zgustu program. Mislim da svi naši projekti su i te kako dobro prošli. Ono što je jako bitno da naglasim, ja uvek naglašavam da sve što mi radimo, a to je po pokriteljstvu Ministarstva omladine i sporta, je u stvari dobrovoljno. I kad je dobrovoljno, a kad imate u projektu preko 136.000 dece, znači da smo uspeli u onome što želimo i naravno možemo bolje i težimo ka tome da se broj dece povećava. Isto tako, mi smo u senci nekih dešavanja jer nismo vrhunski sport, nego prosto jedan masovni sport koji
koji u stvari uči decu da se bave neki vidom fizičke aktivnosti. Ali ne smemo zaboraviti veliki uspeh naših košarkašica, prvi u svetu, znači škola sportska gimnazija, isto tako škola iz Novog Sada, šesti muškarci, znači isto veliki uspeh. Govori o svemu tome da, pored toga što ne negujemo taj vrhunski sport, na neki način bitni su nam ti događaji jer oni animiraju ostale da se bave sportom i kada dođe takav neki rezultat, sigurno da je to nešto što potpunjuje sve ono što mi radimo. Školski sport! Za najmlađe osnovce otvorena su tri poligona. Zabavni je rezervisan za mešovitu ekipu prvih razreda. Na onom koji testira spretnost, nadmetaće se učenici drugih razreda, a na poligonu svestranosti gledaćemo devojčice i dečake koji upravo završavaju treći razred osnovne škole. Prvaci treba savršeno da izvedu kolut napred, pa da pređu švedsku klupu po celoj dužini, provuku se kroz švedski sanduk, skoče što dalje i na kraju pogode cilj lopticom. Sudije pažljivo prate takmičare, jer za svaki nepravilan korak slede dve dodatne sekunde. Poenta je biti što brži. Poligon spretnosti sličan je onom zabavnom i on se sprovodi u vidu štafete. S tim što je ovde dodatna prepreka, nošenje lopte medicinke. Poligon svestranosti je za još jednu nijansu zahtevniji. Za razliku od svojih godinu dana mlađih drugara, dečaci prelaze švedsku klupu uz preskakanje medicinke. Jedna od prepreka je i skok u vis preko konopca i četvoronožno podanje između pet stalaka. Škole su pokazale koliko su svestrane, zabavne i spretne. Svi su sa nestrpljenjem čekali rezultate. Dok su sudije sabirale bodove učesnika, za naše male takmičare još jednom plesali su šampioni. Nestrpljenje je nestalo kada su se na parketu pojavili plesači iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Vranja. Oni su izveli tačku lolipu. Ove talentovane učenice i učenici najpopularnija su plesna grupa u konkurenciji osnovnih škola u okviru projekta Tvoj lajk za naš ples. Mali olimpijici imali su priliku da igraju i uz vice šampionke, plesačice iz škole Vožd Karađorđe iz Aleksinca. I konačno, saznali smo ko je najbolji. Na zabavnom poligonu najviše su pokazali učenici škole Bratstvo i jedinstvo iz Bezdana. Ovi blišani, tek svršeni prvaci, ne plaču zbog poraza. To su suze radosnice, šampiona, najbržih i najboljih u svojoj konkurenciji. Mi smo svi morali da uradimo dobro poligon bez greške. U Srbiji je najlepše biti prvi, prvak sveta, jer svako zna da si prvi. Poligon spretnosti namenjen drugacima i to timovima sastavljenim od dečaka i devojčica, najbrže su savladali učenici i učenice škole Jožef Atila iz Novog Sada. Mi dolazimo iz Novog Sada, naša škola se zove Jožef Atila i mi smo se danas trkali i osvojili prvo mesto. Treći razredi pred sobom su imali najteži program koji nije bio toliko težak devojčicama iz škole 8. septembar iz Pirota. Kad su dečaci trećaci u pitanju, najsvestraniji, ujedno najbolji, bili su učenici iz grada domaćina, iz škole Momčilo Popović-Ozren. Ova slika i ovaj zvuk znači samo jedno. Došao je kraj školskoj godini. Došao je kraj sezoni školskih državnih prvenstava.